Ne vezi, ako ne vidiš, može sa mnom, ješ čuo? Da. Može sa mnom. Ne, to je dogovorio, pa nam dogovorio. Vidit ću, ne? Da. Vidjet ćemo. A odmah, nije mašta. Oho! E može li sad napuz, e može li sad napuz za publiku? Dobio sam upozorenje od Ramića, kaže moj bik samo na boji. Ajde vidim, opita ti Četiri udara Narodni portal, sve uživo. Ali ipak dobra je borba, opa dobra, sve su dobre do sad. Može li još veći aplauz za ovo publiko? Nagradimo, zaslužuju oba bikova rađeni i vlasnici. A za peti boru, peti par. Eso Patkoviće sa svojim Bikome i Asim Smajić sa svojim nasljenom ili imacom. I da vidimo, Ramić izgleda da slave, Ramić izgleda da slave. Ja tako na Andri. Goni, goni, oba dobra. Ne dajte mu, ne dajte mu, vona Rini. Ono, sama se. Danas sam blizu njega.